Britney, hajde da skinemo pokopce. To je iPhone. Wow, baš nam se posrećilo. Cool. Kako lep. Moram odmah zapaliti selfie. Hej, zašto ekran ne radi? Pa to je čokoladni iPhone. Sad ću ga probati. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se moj telefon, iako nije pravi. Wow, blago tebi. Hoću ja da probam. Julie, šta čekaš? Digni svoj pokopac. Jao, tačno. Možda sam i ja dobila čokoladni iPhone. Ne, to je bolelo. Britney, prestani da mi se smeješ. Ni moj iPhone nije loš. Oho, vidi. Uključila sam aplikaciju i sad mi u telefonu pliva čokolada. Cool. Wow. Ovo stvarno radi. Baš ukusno. Upravo sam popila čokoladni sirup direktno iz telefona. Wow, super. Šta još ima ovdje? Imam još jednu aplikaciju sa Skittles bombonama. Sad ću i njih probati. Da, to je neverovatno. Što? Ne mogu da verujem. Julie, mogu li ja da probam, molim te? Pa dobro, probaj. Baš ti hvala. Hej, na mene je pala samo jedna bombona. Tako mala, ozbiljno. Želim više. Hej, prestani da se smeješ, Julie. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Jao, baš je nezgodno ispalo. Evo još bombona. Sad ću ih skupiti i dati svojoj drugarici. Britney, posluži se. Baš ti hvala, Julie. Baš si dobra. Hajde da otvorimo pokopce jedna drugoj. To je lizalica. Cool. Da, sad ću je probati. Wow, baš je velika. Da, i moja isto. Čekaj, došla mi ideja. Pošto oba imamo lizalice, hajde da se takmičimo koja brže pojede. 3, 2, 1, krećemo! Pobedit ću. Moja lizalica je tako ukusna. Čekajte, pa to nije karamela? Tačno. Imam čokoladnu lizalicu. Da. Sigurno ću biti brža od Julie. Kako je, Britney? Oho! Dobila je čokoladu? Ne. Brže će je pojesti. Moja lizalica se ne može gristi. Šta da radim? Nema mnogo vremena. Jezik mi je već pocrveneo. Treba smisliti nešto. Tačno. Uzet ću čekić i izmrviti lizalicu. I... eto ti. Da, tako je. Sada mogu to sve brzo pojesti. Gotovo. Krećem. Šta? Već? Moram se ubrzati. Posljednji komad i... završila sam. Ja sam brža. Pobedila sam. Mogu li ja biti prva? Super. Šta je to? Pa to je prsten. Cool. Baš je lep. I odgovara mi. Čekajte. Sladak je. Probat ću. Da, dobila sam čokoladni prsten. Ekstra. Što? Britney tako privlačno jede. Hoću ja? Tačno. Treba pogledati šta je ispod mog pokopca. I kod mene je prsten. Kako lepo sijaje ovaj dijamant. Cool. Čekajte, ali šta će mi pravi prsten kad ga ne mogu pojesti? Šta da radim sa njim? Tačno. Britney, možda hoćeš da se zameniš sa mnom? Ne, neću. Očekivala sam to. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati svoje prijatelje. Halo, možete li doći odmah? Čekam. Evo vas. Ćao, čao, drugari. Britney upoznaje moje prijatelje. Draguljar i prodavač slatkiša. Moja ideja je jednostavna. Prodaću prsten Draguljaru, majku. Moram ga pregledati. Neverovatno. Pa to je zaista pravi dijamant. Ne mogu da verujem. Julie, uzimam taj prsten. Uzmi pare. Wow. Sad ću dati sve pare Nicole. Izvoli. Trenutak. Imaš dovoljno za kutiju čokoladnih prstenja. Izvoli. Wow, ne mogu da verujem. Otvaram. Wow.
Koliko čokolade? Blago meni. To je bio odličan plan. Oho, a ja imam samo jedan prsten. Nudila sam ti da se zamenimo. Kasno je sad. Hajde da odlučimo ko će prvi skinuti poklopac. Obe makaze. Okej, otvorit ćemo zajedno. Wow, pa to je čokolada. I kod tebe isto? Hajde da probamo. Hajde, obožavam čokoladu. Joj, to nije čokolada. Previše je tvrda. Julie, vidi šta je kod tebe. Dobro. Oho, pa to nije čokolada, nego paleta sa senkama. Jestivim senkama. O, da, to je prelepo. Jao, blago tebi. O, i ja bih htjela da probam. Da, to je nevjerovatno ukusno. Pojela sam poklopac, a sad ću probati senke. O, da, to je divno. I ukus je dobar, sviđa mi se. O, vidi, sad su mi zubi šareni. Da, izgledaš baš smešno. Ostalo je pojesti još malo. Je li to četkica? Probat ću je. Wow, baš je ukusna. I drugi deo palete. Britney, šta je? Hoćeš da probaš moju paletu? E pa ne, neću ti dati. Previše je ukusna. Jao, o, pa ja imam pravu paletu. To znači da se mogu lepo našminkati. O, da, bit ću nerealno lepa. Još malo. Da, završila sam. Baš sam lepa. Zar ne, Julie? Wow, tvoj make-up je zaista prelep. Hoću i ja. Britney, možeš i mene da našminkaš, molim te? Nema problema, sad ću. U stvari ću se osvetiti ovoj cici. Bićeš mnogo lepa, Julie, obećavam ti. Gotovo, možeš se pogledati. Šta? Britney, šta si uradila? Izgledam užasno. To uopšte nije smešno. Naljutila sam se. Ja sanjam o prelepoj roze kući. Čak znam šta mi je potrebno za to. Ej, što to radiš? Šta si se zamislila? Dobro, napravit ću kuću iz svojih snova i niko me neće sprečiti. Dakle, počet ću sa farbanjem kuće. Uzet ću roze farbu, naravno. O, da, pogledajte kako lepo curi ova farba. O, boja je prosto magična. O, da, moja kuća je potpuno roze. Izgleda prelepo. Tiffany, a šta ćeš ti raditi? Roze kuća, ozbiljno. Ja ću farbati svoju kuću u ljubičasto. Pucam farbom iz mog pištolja. Da, cela kuća će biti ljubičasta, a krov će biti crn. Njega ću obraditi vatrom. Tako je. Odlično. Šta je ova Jess opet smislila? Hajde, stavite mi to u dvorište. Hvala. A sada hajde da zalepimo ovu foliju koja liči na cigle. Super. A sad će moj pomoćnik Sam napraviti prozor. Sam, i ne zaboravi da staviš okvir. Da, naravno, gospođice Jess. Završio sam. I na krov neću zaboraviti. Oho, ovo podsjeća na pravu kulu dvorca princeze. To je to, završio sam. O, to je baš ono što sam htjela. Hvala ti puno. Ozbiljno, tako i ja mogu, ali bez svakakvih pomoćnika. Imat ću svoje kule. One izgledaju mnogo bolje nego njene roze kule. Da, to je prava stvar. A sad ću uzeti crni papir i makaze. Hoću da napravim od papira lepe uzorke. Tako je. A zalepit ću ih na kuću uz pomoć žvake. O, da. To izgleda baš dobro. Zadovoljna sam. Posljednji dodir i to. A sada uzimam šablon u obliku srca. Njega treba obojiti. Stavit ću preko foliju, a sada farbam. Kontura će biti crna. A unutra ću napraviti sve raznobojno. Da, tako je. I još malo. Wow, kako moćno. A sad ću dodati malo crvene boje. Ekstra.
Dodat ću još zelene boje. I plave. Gotovo. Wow, ovo srce izgleda tako super. Hej, šta se to čuje? Moj pomoćnik je odlučio da napravi za moju kuću lepu terasu. O, kako slatko! Hvala! Ne zahvaljujte! Kako boli! Udario sam prst! Jadan ja! Šta da radim? Kako je smotan. Dakle, šta ja da napravim? O, znam. Prvo treba staviti stubove. Da, tako je. Odlično, ja mogu sve sama. Meni niko ne treba. A sad ću napraviti krov i crnu ogradu. O, da. Sada na terasi mogu praviti roštilj. Dakle, spremit ću par pljeskavica za burger. Kakav miris, nevjerovatno. O, kačić ovdje ovu krovnu, baš je slatka. O, a što to tako miriše? Oho, Tiffany peče nešto ukusno. A ja sam tako gladna. Šta da pojedem? O, smislila sam. Da, napravit ću za sebe šećernu vunu. Imam specijalni aparat. Treba malo sačekati. Skoro sam završila. Eto, sada mogu da probam. Prelepo. O, sad sam se setila da kuća mojih snova ima oblake. Upravo su oni nedostajali za potpunu sliku. Stavit ću ih ovdje i napraviti stazu u obliku duge. O, neverovatno. Moje dvorište je prelepo. Dakle, Jess, tvoja kuća je stvarno predivna. Ja sam oduševljena. A sada, hajde da vidimo šta je uradila Tiffany. O, ona je odlučila da izloži stazu ka svojoj kući od crnog uglja. To je zanimljivo rešenje. O, gledajte, stavila je čak i sveće da se niko sigurno ne izgubi. I par nadgrobnih spomenika. Sumnjivo, ali dobro. Devojke, vaše kuće s polja su već spremne. Svaka vam čast. Idemo dalje. Sad ću ući u svoju kuću. Jao, ovdje je tako prazno. Treba nešto uraditi. Dakle, prvo ću okačiti rasvet ovdje. Divno. A zatim lepe zavese. Ekstra. Šta još da dodam? O, znam. Napravit ću par slika. Kako sam lepa. Neverovatno. Sad ću ove slike staviti na zavese. Šta može biti lepše od mene? To je najbolji ukras. I dodat ću još malo cveća. O, to je divno. Već mi se mnogo sviđa, ali još nije kraj. Uzet ću farbu i četkicu i nacrtat ću na vratima lep crtež jednoroga. Aha, to je rog. A sad ću nacrtati sve ostalo. Oči, a zatim uši. Neću nigde da žurim, hoću da sve ispadne lijepo. A nos će također biti žuti. A tu će biti roze jezik. Eto, moj jednorog je spreman. Presladak je. Čekajte, plafon mi se uopšte ne sviđa. Izgleda tužno. Sad ću ga ukrasiti penastim cevima. O da, ovo baš podsjeća na dugu. Svaka mi čast. Hoću još da okačim na zidove mekane roze jastuke. Da? Kako romantično. Čekaj, da šta da stavim na pod? O, tepih, naravno. A neka i on bude roze. I treba mi puno igračaka jastuka. Tako je. O da, o boljem nisam ni sanjala. Sada mogu malo da odmorim. Ja sam također odlučila da renoviram svoju sobu. Okačila sam rasvetu
A na zidu će biti poster mog omiljenog rockerskog albuma. Da. A na drugi zid ću okačiti što više mojih omiljenih CD-ova. Napravit ću 100 od guma. Da, to je baš brutalno. A na njega ću staviti sveće, paukove i bundevu. Par lobanja isto neće smetati. O da. Ovdje će biti fotelja. Oh, kako je mračno i brutalno ovdje. Ja obožavam svoju sobu. Hoću što pre da napravim neku žurku. Jedva čekam. A meni trebaju najveći zvučnici. Da, ovakvi će biti taman. Oho, sprema se dobra žurka. Ali da li je spremna za to komšinica Jess? Sad ću odsvirati nešto na gitari. O, da! O, to će sigurno probuditi Jess. A, šta se to čuje? O, kakva užasna muzika! A, previše glasno! A, sad će me oduvati ovi zvučni talasi! Moja luda komšinica Tiffany odlučila da napravi ovdje rock koncert, jel da? Jess će bar poslušati dobru muziku. Ne, isključi to odmah! Ne mogu te da slušam! Krenut će mi krv iz ušiju! Daj mi to! Hoćeš da sviraš? Drži ukulele! Ona bar prijatnije zvuči! Šta? Ozbiljno? Jao, komšinica mi je smor! Jao, kakav mališan! Da, kakav lepotan! Wow! Kako velik, super! O, Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Ma dajte! Kako je zanimljiv! Hajde da skinemo omot. Aha, tako je! Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. Aha. O, to je jako ukusno! Čekajte! Wow, neverovatno! Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da, to je neverovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta? Treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Wow! Da vidimo. Wow! Pogledajte, devojke. O, kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O ne, ali to je bio moj labubu. Beži!
za nas! Pomoć! O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho! Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jao! Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nemam više. Ko je sljedeći? Sada ja jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde bre! Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja! Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila malu frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? O, tačno. Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se. Šta? O ne! Šta je to bilo? Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. O, da, upravo si. O, ne. Ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali i dalje se plašim. A mene moja porcija isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta će ti biti. Jo, da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? Vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto,
Bravo! Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. O, čestitam! Posljednja bombona, izvoli. Zašto? O ne! Eto ga, počelo je! Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Devojke, odvukli ste nas u challenge. U redu, ja prva otvaram sef. Cool, dobila sam milkshake od Snickersa. Ali kako ga piti? Šališ se? Samo treba otvoriti poklopac. Ups, kako se ja nisam setila toga? Mogu li da probam? Naravno da ne. Ovo je moj koktel, ja ću ga popiti. Osim toga, previše je ukusan da bi ga dala nekome. Cicija, sad ću te naučiti pameti. Ako je koktel tako ukusan, neka bude na tvom licu. Eto ti. Šta si uradila? Sve si prosula. To znači da nemam šta da pijem. To nije fair. Sad ja otvaram sef. Riba? Zašto neko dobija koktel, a ja ribu? O ne, tako odvratna i smrdljiva. Fuj. Drže je dalje od nas. I jedi je brže dok se nismo ugušili. Ako povratim, vi ćete biti krivi. Jao, odvratno. Ne, nema šanse da pojedem to. Ali moraš. U redu. Oho. Jao, muka mi je od jednog pogleda na nju. Odvratno. Zašto ste me naterali da pojedem to? Sklonite to od mene. Što se ti smiješ? Bolje otvori svoj sef. Slažem se, vreme. Je li to sve? Samo jedna Skittles bombona? Mora da je jako ukusna. Ne, obična bombona. Čudno. Oho, šta ti se dešava? Devojke, pogledajte. Imam osip. I neobičan, već sladak. Super. Sad imam beskrajnu količinu Skittles bombona. Mogu li ja da probam? Naravno. Ukusno. Kate, hoćeš i ti? Ne, to je gadno. Super, to je stvarno najbolja bolest. Kate, probaj, šta ti je? Ma ne, neću. Fuj, odvratno. U drugoj rundi ja prvo otvaram sef. Oho, baš lepo iznenađenje. Još nikad nisam imala toliko igračaka. Oho, ovo nisu obični popiti. Od marmelade su. Devojke, da li ste ikada vidjeli tako nešto? Ne. Jesu li ukusni? Naravno, prelepi su. Želim da pojedem svaki popit najbrže što mogu. O, da. Jao, i mi bi htjeli da probamo. Pretpostavljam da Kate neće biti protiv da zagrizemo malo od njenog popita. Mislim da neće. Hej, protiv sam. Nemojte ni da pipate moju hranu. U redu. Šta mene čeka u sefu? Bolje da to nisam znala. Najviše na svetu se plašim crva. Zašto mi takva kazna? Tebi? Zašto je meni takva kazna? Skinite to sa mene, molim vas. Tako je. Pala mi je na pamet odlična ideja. Mali usisivač će spasiti Kate. Hvala Bogu. O ne, jednog crva niste sklonili. Kojeg, gde? Tačno iznad usne. Ups, stvarno sam propustila jedno. Kate, pusti usisivač, prestani da ga ljubiš. Gotovo, moj posao je završen, svaka mi čast. Jao, Kate, da si vidjela svoje usne, izgledaš kao žaba.
se lepo smejati tuđim problemima. Zbog toga ćeš morati da pojedeš crve. Šta ste uradili? Kakav užas? Prokletstvo! Sklonite ih od mene! Fuj! Hajde, gledaj šta ti imaš u sefu. Pogledat ću. Oho, tu je neki napitak. Nadam se da će me učiniti najlepšom devojkom na svetu. Kakav čudan osjećaj. A? Šta mi se dešava? Molim vas, pomozite mi. Kakva sam mala. Podignite me. Kako je slatka. Želim da je pomazim. Oho! Sad sam najmanja devojčica na svetu. Ima i svoje prednosti u tome. Naprimer, sad je popit Kate za mene obična trambolina. Baš je slatka. Sad ću da je pomazim. Hej, boli me. Vidiš šta si uradila sa mojim prstom? Platit ćeš za ovo. Kate, da li i ti želiš da vidiš borbu između male devojčice i crva? Mislim da će biti veoma uzbudljivo. Hajde, hajde. Julie, navijamo za tebe. Nadam se da će izdržati. Da, tako je. Da, udri ga. Da, bravo. To, najjača Julie opet pobedila. Julie, čestitam, to je bilo moćno. Devojke, bez vaše podrške ne bih uspela. Šta me čeka ovog puta? O ne. Sirovo meso definitivno neću jesti. Devojke, izvinite, ali to je već previše. Evo ti tanjir. Prijatno. Baš ste zli. To nije meso, već neka guma. Ne mogu ni da zagrizem. Dosta mi je. Mislim da nož i viljuška bi trebali pomoći. Jedi. Ups, malo sam preterala. Sad mogu čak i tanjir pojesti. U redu. Uj, ljudi nisu džaba smislili pržiti meso. Sirovo je nemoguće pojesti. Muka mi je od jednog pačeta. Više neće ući u mene. Julie, otvori svoj sef. Da vidimo. Oho. Unutra je čarobni štapić. Cool. Pitam se šta mogu dočarati sa njim i kako to uopšte radi. Samo je zavrti. Udaraju me. Mislim da sam naučila. Za malo me nisi spalila. Vidiš šta si uradila? Kako te nije sramota kvariti tuđe stvari? Štapić je za sve kriv, nisam ja. Ups. Čak i mene može da povredi. Hajde da je stavimo na sto dok svi nismo izgoreli ovde. Kate, otvori sad ti sef. Da, tako je. Jedva čekam da vidim šta je unutra. A unutra je sladoled. Daj nama da probamo. Sklonite ruke. Dobila sam samo jednu kantu. Tu nema mnogo. Dakle, sve je moje. Takva kašika je očigledno mala. Treba mi nešto veće. Sad idemo. Nema ništa bolje od sladoleda po letnjem danu. Daj da ga bar liznemo. Ne, sklonite svoje jezike. Cicio? Kate, šta ti se desilo? Smrzla si se. Znam kako da je zagrejemo. Štapić će pomoći. Thank you. Devojke, hvala vam puno. Bez vas bih ostala ledena za uvek. A ovako samo gorim. Stanite, šta? Pa ja gorim. Ovo je odlična prilika da spremim svoje meso. Pečeno meso ću rado pojesti. Taman sam ogladnila. Kate, tvoja vatrena glava me je spasila. Ukusno. Spremila sam stvarno ukusno meso. Hvala, Kate. Vreme je da saznam šta me očekuje ovog puta. Oho, Nutellu svi vole i ja nisam izuzetak.
Hej, vidiš šta si uradila? Nije problem, sad ću popraviti. Hej, boli me. Prestani da bacaš po klopce. Neću više. Sad ću samo da jedem ovu prelepu Nutellu. Julia, ti možeš samo da sanjaš o njoj. Stigla sam da probam. Kakvi ste vi cicije? Ali zapravo sam i ja dobila kap. Baš ukusno. Jo, devojke, imam problem. Ruka mi se zaglavila u tegli. Pomozite mi da izvučem. Šta sve nećeš uraditi za drugaricu? Neka je veoma pohlepna. Hajde, skidaj se. Ostalo je još malo. Konačno. Op, čak i malo Nutelle je ostalo u tegli. Taman za nas. Hvala puno na pomoći. Mislila sam da ću morati da živim sa teglom na ruci. Ostalo mi je. Kit, šta sediš? Otvaraj sef. Ne sviđa mi se miris. O ne. Unutra me čeka pača gadnog i smrdljivog sira. Devojke, to je iznad moje snage. Mislim da ćemo ti, Julia, pomoći. Naravno, pomoći ćemo ti da staviš sir u usta. Jao, ne. Nije mi dobro. Devojke, to je bilo odvratno. Za malo nisam povratila. Julie, a šta je u tvom sefu? Da, i mene baš zanima. Oho, to je izlaz. Napokon smo slobodni.